Reality zvezda Stanija Dobrojević potpisala je ugovor sa vlasnikom i direktorom Pink Media Group Željkom Mitrovićem, čime će zvanično postati učesnica reality show programa Elita 9, a njen ulazak milioni gledalaca željno iščekuju. Sada je direktorka programa Pink televizije Milica Mitrović otkrila da će se Stanija sutra useliti na velelepno imanje u Šimanovcima s početkom od 23 časa uživo na ružičastoj televiziji. Iako publika s nestrpljenjem iščekuje Stanijin ulazak, neki učesnici će joj se obradovati, dok nekima, sudeći po dešavanjima, neće biti svejedno kada je budu ugledali na vratima Bele kuće. Kako će se situacija u Eliti 9 dalje odvijati njenim ulaskom, ostaje nam da ispratimo, ali jedno je sigurno, bit će zaista puno zabave.